Od kada smo objavili to da će Peđa Mijatović, da ćemo imati priliku da pričamo sa njima, toliko komentara i toliko poruka podrške je stiglo i toliko ljudi nam je reklo konačno, dugo ga nismo videli, jedva čekamo da ga vidimo, tako da evo i mi ovoga trenutka saosećamo sa našom publikom i baš želimo da ga što pre uključimo u naš program i popričamo s jednim vanserijskim šampionom vezanim upravo za sport koji nam je donao toliko radosti ovih dana. Predrag Mijatović, naš gost. Predraže, dobar dan. Dobar dan. Osmeh na licu posle toliko vremena, drago nam je što te bar na ovaj način vidimo, pretpostavljamo odakle se javljaš, da li je Španija i dalje to geografsko odredište. Prije svega da vas pozdravim, veliko mi je zadovoljstvo da sam vaš gost. Naravno, javljam se iz Madrida, Španija. I stojim vam na raspolaganju, naravno. Predraže, mi smo u samoj najavi dotakli toliko tema, uz naravno naše prvo veliko zadovoljstvo što razgovaramo danas sa tobom. I kada smo juče pričali, nismo imali ideju šta će biti prvo pitanje. Ali onda je postalo sporno i došlo kao glavna vest u medijima da se Kosovo žalilo zbog stihova pesme, zbog tri prsta i da se sada na neki način pa malo baca senka na tu istorijsku pobedu o kojoj ćemo tek pričati. S obzirom na to da si bio deo te velike zemlje, velike reprezentacije i da si svakako jedan od iskusnijih ili mudrijih, pre svega komentar na tu temu. Evo, ja iskreno da vam kažem, nisam upućen baš najbolje šta se zapravo dogodilo i zašto se Kosovo žali i zbog čega je sve to zbog čega sve to dešava. Međutim, bez obzira na sve to, mislim da šta god da se desi, ne može da baci senku na ono što su reprezentativci Srbije uradili u nedelju uveče, pobjedivši Portugal i kvalifikovaći se za Katar na svetsko prvenstvo. Prema tome, bez obzira na sve što Kosovo u ovom slučaju može da uradi, se žali kod UEFA i tako dalje, mislim da je to apsolutno potpuno nebitno i da je najbitnije ono što su momci ostvarili u nedelju, a to je da su nam pružili veliko zadovoljstvo, veliki užitak i da smo svi uživali i utakmici i njihovom uspjehu. Naši mediji prate sve što ti kažeš, sve što zapišeš, svaku tvoju konstataciju vezano za fudbal. I ono što je bilo jako lepo, a i zbog toga što si sa Pixijem igrao u toj i tada velikoj reprezentaciji, je traži od nas da ti postavimo to pitanje. Kako misliš da je on to uradio? I šta je, evo, kod tebe kao velikog šampiona primisao, kako je moguće da jedna reprezentacija koja je igrala potpuno drugačije, sa istim ljudima, deluje kao da je bila uspavana pod vodstvom novog selektora, ovako zaigra i desi se ovakva stvar? Evo, pokušat ću da vam odgovorim na to pitanje. Svi mi koji poznajemo Dragana Stojkovića i privatno, i mi koji smo igrali sa njim, apsolutno smo bili sigurni da će on napraviti pravi posao. Jednostavno, on je i kao igrač imao tu osobinu jednog lidera. Jako dobro zna da komunicira sa igračima. U stvari, jako dobro zna da ubijedi igrače da ono što on želi, da oni urade na najbolji mogući način. Tako da mene apsolutno ne iznenađuje sve ovo što je on uradio od početka kvalifikacija pa do samog kraja. I ta njegova neverovatna sigurnost da će reprezentacija Srbije biti u Kataru. Prije nekoliko dana sam gledao neku njegovu konferenciju za medije gde je onako bio baš jako siguran da ništa drugo ne dolazi u obzir osim odlaska na svetsko prvenstvo. I eto, to se na kraju dogodilo. Jednostavno, jedan čovek koji zna šta hoće, sa jasnim idejama. Momci su to izuzetno dobro ispratili, to moram naglasiti. Jednostavno su verovali u njega. Dao im je tu sigurnost, to neko samopouzdanje što je jako bitno kad je fudbal u pitanju i kad su fudbaleri koji imaju talenat u pitanju. Jednostavno, ta je priča krenula najboljim mogućim tokom od samog starta. Meni je najveći pokazitelj u stvari da je reprezentacija Srbije spremna da napravi nešto jako bitno, a to je ta utakmica sa Portugalom u Beogradu, kad su momci posle 2-0 protiv jednog Portugala koji je stvarno sjajan tip, uspeli da preokrenu rezultat i jednostavno svima nama, a najbitnije u stvari samima sebe, kažu i pokažu da oni mogu da se nose i sa najboljim selekcijama na svijetu. Prema tome, to je taj neki dobar početak, a kraj je bio, videli ste i sami kako, briljantan i svaka im čast na tome.
Da. Ti si pogotovo pohvalio igru reprezentacije. Činilo se i nama, kao običnim gledalcima, da reprezentacija igra potpuno drugačije. I kreativno, i brzo, i zanimljivo, i ubojito, pre svega, što je bitno. Pohvalio si jako Mitrovića. I rekao si da ti je bilo drago što je dao taj gol i u tom trenutku, jer je zaslužio kao najubojitiji golgeter naše reprezentacije da dobije tu počast i da nas odvede u Katar. Jeste, ja bih stvarno naglasio da je u ovakvim situacijama kad se ostvari jedan ovako važan cilj, a to je plasman na svjetsko prvenstvo, bez obzira na neke pojedince koji su u nekim utakmicama stvarno briljirali i na neki način to rešavali, da li golovima, da li dobrim potezima, da li dobrim asistencijama, ipak je kolektiv taj koji postiže vrhunski rezultat. I oni su stvarno funkcionisali kao jedan pravi kolektiv, jedna prava ekipa, u stvari jedan pravi tim koji zna šta hoće, zajedno naravno sa strategijom selektora. Aleksandar Mitrović, stvarno mi je drago što je on bio taj koji u 90. minutu dao pobjedonosni gol. Zašto? Zato što je najbolji strelac reprezentacije, jako je dobar i kvalitetan momak i čovek. Kao fudbaler svima nam je jasno da neko ko na taj način postiže tako važne golove ne može da bude ne samo pravi fudbaler, pravi fenomen. Tako da jednostavno, drago mi je zbog njega, drago mi je zbog svih i sada treba malo smiriti euforiju, rekao bih, i napraviti jednu dobru strategiju za ono što nas očekuje za godinu dana u Kataru. U stvari, smanjiti euforiju i zadržati ambicije, apsolutno. Samo da te pitam nešto, samo gledaocima da objasnimo. Ja sam jutros gledao te koliko je ko dao golova u reprezentaciji. Što znači 44 pogotka? U 60. U 60. 62 koliko. Evo ti kao golgeter. To je za jednog golgetera, za napadača, za igrača koji je igrao u napadu, apsolutno neverovatna statistika. Znači, ja sad ne mogu sad ovako od jedan put da kažem koliko je to procenat, ali sigurno negde od 0,80 ili tako nešto procenata po utakmici, što je nevjerovatna stvar. I svaka mu čast na tome. To su statistike koje bi svaki napadač volio da ima. Ja ih nisam imao, naravno. Ne, bio si blizu, ali moram da kažem samo nešto. Ajde, kao jedan analitičar, samo nam reci šta je tu bilo toliko posebno u toj utakmici. Kažu 60% vremena lopta u nogama naših fudbalera, sa druge strane i Vlahović, i Tadić, i Mitrović, i Gudelj koji se vreme igrao dobro, pa se desila ta nesrećna situacija, ali stvarno i pojedinačno, ali i kao reprezentacija u tom trenutku fascinantno. Evo, pokušat ću kratko, pošto za jednu dublju i bolju analizu trebalo je malo više vremena, a pretpostavljam da ga vi toliko i nemate. Za tebe koliko hoćeš. Na jednoj takvoj važnoj utakmici, posle tog šoka i drugog minuta primljenog gola, da li je bio faul, nije bio faul, a sada je potpuno nebitno. Obično se desi da tim onako padne i igrom i psihološki da se poljulja, međutim, to nije bio slučaj sa reprezentacijom Srbije. I to me onako baš prijatno iznenadilo. Posle primljenog gola ekipa je izašla u taj visoki pressing. Jednostavno nisu dozvolili igračima Portugala da iznesu loptu, kako to fudbalski znamo da kažemo. Jednostavno, fenomenalno dobro čitali utakmicu, postavili se na prava mjesta, bili jako blizu protivničkih igrača. Jednostavno, nisu im dali da urade ono što portugalska reprezentacija zna da uradi, a to je da igraju i onako baš lepršavo. Poziv, dobro. Evo, malo sačekat ćemo. Da, sačekat ćemo da nam se predek ponovo uključi. Imamo stvarno privilegiju da pričamo sa velikim šampionom. Sa čovekom koji zna. Ja imam sad gomilo nekih drugih pitanja koji nisu stručni. Vaš razgovor je bio usko fudbalski. Samo još malo o fudbalu i onda slobodno. Naravno. Mene ja ću ga pitati za kraj gde mu je slika koja starije, s obzirom da se čovek ne menja, kako on, tako i njegova supruga Aneta. I pitaću ga i za situaciju u Španiji, pitaću ga i za tu harizmu koju ima Dragan Stojković Pixi, jer mi je potpuno neverovatno da jedan čovek koji apsolutno ima znanje i autoritet, ali imali su i ljudi pre toga, je zapravo ključan. Šta je to falilo pre? Postoji jedna situacija, i to kad već pričamo o toj velikoj zemlji i tome kako je i gde se otišlo, gospodin Mijatović je imao veliku želju da igra u Hajduku. I već je ta situacija bila završena. Već je Hajduk
Hajduk bio taj koji je preuzeo veliku zvezdu iz budućnosti. Međutim, onda se desilo to da je Partizan rešio da ga preotme za sebe i tu je bila jedna od najvećih transfera u to vreme, vredan otprilike, nećemo, milion maraka se pričalo tako i ipak ga je Partizan zadržao. Evo, Peđa, mi dok ti nisi tu, mi pričamo o tebi, šta je sve bilo veliko u karijeri, ali nastavi... Pričat ćemo o tome i sa tobom. Ajde da završimo ovu analizu bitne utakmice. Tako da, eto, rekao sam, taj visoki pressing i sve ono što su igrači ispunili, sve neke instrukcije koje su primili sa klupe, bili su hrabri, bili su jako motivisani i jednostavno je gol morao da dođe. Jednostavno su nadigrali reprezentaciju Portugala u svakom pogledu fudbalski. E, a rekao si samo, da polako završavam sa ovim delom, rekao si da bi bilo mnogo teže da smo otišli u baraž. Pričao si o tome. A onda sam ja našao jedan detalj jutros i to mi se jako dopalo. Kad ste vi bili u baražu, Pixi i ti ste bili u istom timu, igrali ste protiv Mađarske, koliko ste, što se kaže u fudbalu Žirgorom, napunili Mađarsku da bi otišli na to svetsko prvenstvo? Pa tada je taj sistem baraža bio potpuno drugačiji, rekao bih mnogo lakši. Jedna utakmica na strani, jedna utakmica kod kuće i eto, tu ste. Ovaj sistem baraža je mnogo komplikovaniji i svako učešće u ovom sistemu baraža za svetsko prvenstvo je jako, jako komplikovano. 12 timova, 3 tima samo mogu da se kvalifikuju dalje, tako da je to stvarno, to bi bilo onako baš komplikovano, jel? Tako da je mnogo bolje što se napravilo ono što se napravilo, to je direktan plasman na Katar i to je ono što treba stvarno i valorizovati i proslaviti, moram reći. Peđa, ali planiraš Katar? Kako? Da li planiraš put u Katar? Pa do Katar ima još godinu dana. Vjerovatno da ću pogledati neko od utakmica. Vjerovatno ću se organizovati da budem u Kataru. Sad, kako, na koji način, vidjet ćemo. Da li da kao komentator, možda neke inostrane televizije ili onako... čisto turističko-futbalski, vidjet ćemo. Svako znači ima dosta vremena do Katara. Značilo bi tvoje prisustvo. Moram da te pitam još jednu stvar. Malo pre mi je to ostalo vrlo skromno, što je odlika velikih ljudi, si rekao kada ste vas dvojice razgovarali o Aleksandru Mitroviću. Evo, ja nemam tu statistiku golgetersku 60:40, ali sa druge strane, tvoja karijera je toliko impresivna da može da bude referentna vrednost za uspeh. S druge strane, to je pitanje koje ću posle toga, a to je koliko ste u toj generaciji ti i Pixi uspeli da posle jedne vanredne karijere fudbalske napravite i posle toga fantastičan uspeh i održite. To je sledeće pitanje. Molim te, prokomentariši nam samo fenomen Aleksandra Mitrovića. Taj čovek je u reprezentaciji stožer, a sa druge strane, neverovatna činjenica i meni kao laiku, svi se sada gađamo sa time, on igra u drugoj engleskoj ligi. Šta njemu fali za tu biografiju koju ti imaš? Da li sportska sreća? Da li to srce koje ima za Srbiju? Gde je taj nesklad između jedne i druge situacije? Pa evo, pokušat ću da vam odgovorim na to pitanje. Aleksandru Mitroviću kao fudbaleru ne hvali ništa. Apsolutno ništa. On je jako dobar fudbaler, dobar napadač. Posle svega ovoga i posle ovih kvalifikacije, svih ovih golova koje je postigao, verujem da će se njegov status, ne samo u svom klubu, nego i fudbalski njegov status i reputacije promijeniti posle svega ovoga. I da ćemo, ako bude imao malo sreće, ja se nadam da hoće, da ćemo njega gledati u nekom velikom evropskom klubu bez dileme. Ja se nadam da će to dogoditi već sledećeg leta, jer čujem komentare, u fudbalskom sam biznisu i vidim da je jako skrenuo pažnju na sebe, ne samo zbog ovog gola i zbog svega ovo što se desilo u nedelju, nego jednostavno zbog celokupne kvalifikacije. Dao je, se ne varam, 7 ili 8 golova, nisam siguran. I to je statistika za jednog napadača da stvarno otvori vrata maltene svih dobrih i najvećih evropskih klubova. Tako da mu želim puno sreće da već od sledeće sezone gledamo Aleksandra Mitrovića u nekom mnogo jačem, boljem klubu i naravno u jednoj pravoj ligi. Ako bude Španija, bit će još bolje. Još bolje. Moram da te pitam sada ovaj drugi deo. Znaš, toliko ljudi dođe u situaciju uspehom, radom, talentom, sticajem okolnosti da naprave velike karijere. I onda, posle te sportske karijere, koja se nažalost rano završava, se traže. Pa bude i dosta neuspeha. Retki su ljudi kao Pixi i ti koji su na taj način uspeli
da nastave karijeru? Šta je presudno? Hvala na tom komentaru. U svakom slučaju, presudno je u stvari kakav ste osoba. Da ste, u stvari, da ste ambiciozni, koliko ste ambiciozni, kakvi su vam planovi za dalje i tako dalje. Ja smatram da svaki sportista na kraju svoje uspešne ili manje uspešne karijere treba da ostane u svom sportu. Ako je to košarkaš, onda na neki način mora biti u tom sportu. Da li kao trener, da li kao neki sportski radnik, da li da bude neki košarkaški ili fudbalski menadžer u mom slučaju. Tako da su to stvari koje zavise jednostavno od karaktera, od vas kao osobe. Jednostavno morate da shvatite vrlo brzo da fudbalska karijera traje jako kratko, da su to nekih desetak ili petnaestak godina gde stvari se dešavaju nekom neverovatnom brzinom i da puno ljudi koji možda mogu da žive i dva, tri života, ne mogu da žive sve ono što vi možete u nekih 12-15 godina. I toga morate da budete svesni u svakom trenutku. Jednostavno, pred neki kraj karijere, kad već negde shvatite u stvari da fizički više niste u mogućnosti da radite neke stvari koje ste radili nekoliko godina ranije, onda već treba razmišljati o tom nekom postfudbalskom životu i to je naravno uvijek i treba da bude vezano za vaš sport. U mom slučaju to je fudbal, u Pixijevom slučaju naravno ima još puno primjera, puno nekih naših igrača koji su se jako dobro snašli u tom postfudbalskom životu. Ali retki su oni koji imaju Real Madrid. Retki su oni koji su stigli do Reala kao ti, kraljevskog kluba. Kad smo kod Reala, ne mogu da te ne pitam, ne znam koliko ćeš biti diplomata, šta je sa tom bolnom tačkom i šta je sa ovom našom reprezentativnom zvezdom koja nikako da zasija u Realu? Pa, jako je komplikovan odgovoriti na to pitanje s obzirom da je Real Madrid jedan jako komplikovan klub. Klub koji malte ne iziskuje maksimalnu spremnost u svakom sekundu, svakom minutu, svakom trenutku. I igrači koji možda dođe onako možda malo rano u Real Madrid bez neke velike internacionalne karijere, bez neke velike reputacije, obično imaju problema adaptacije. I to je slučaj Jovića koji je stvarno talentovan i mlad igrač koji ima svoje kvalitete koje je pokazao i dokazao u jednoj jako ozbiljnoj ligi kao što je Nemačka liga. Međutim, Real Madrid je jako komplikovan klub, jako velika konkurencija, pogotovo kad ste napadač, jednostavno mora da bude strpljiv, da sačeka svoj moment i kada dođe da ga maksimalno iskoristi. Ne znam, nisam u kontaktu sa Jovićem, ako se negde slučajno sretnemo i tako dalje, pozdravimo se, međutim, ne mogu da kažem ništa drugo, zato što ne znam u stvari šta se stvarno dešava. Ovako sa strane, mislim da treba da trenira, da radi, da čeka svoju šansu i kad dođe da je maksimalno iskoristi ukoliko bude mogao. Evo sad kad pričamo s tobom i kad razmišljamo o nekim prošlim vremenima, stalno se rukovode u mišlju, a šta bi tek bilo da je ta velika Jugoslavija sad tu, kakvi bi tek onda rezultati bili, jer sad vidimo Hrvati... I da nije Mijatović, izvini što te prekinem, da nije Mijatović promašio onaj penal, da? Ma pusti to, pa i Mitrović promašio penal, pa posle dao go, ti si dao toliko golova da ta jedan promašio ne znači ništa. Ali hoću ti pitam, evo Hrvatska prošla, mi prošli, i sad kad gledamo na tu neku staru veliku zemlju i kad nekako rekapituliramo te neke stvari, pokušavamo da saznamo šta bi tek bilo. I evo ti sad kao neki šampion nam reci kako bi bilo da sad možemo da sastavimo jednu reprezentaciju od ovih ovde okolnih naših suseda i svih. Kako bi to reprezentacija bila? Pa to bi sigurno bila reprezentacija koja bi bila ozbiljan konkurent za osvajanje kako evropskog, tako i svjetskog prvenstva bez dileme. E sad, nije samo dovoljan fudbalski kvalitet, to ste imali priliku da vidite, pogotovo u današnjem fudbalu, nije samo u pitanju kvalitet, ima toliko nekih drugih segmenata koje morate imati da bi jedan tim, to jest jedna ekipa, dobro funkcionisala i na kraju osvajala vrhunske rezultate. Što se kvaliteta tiče, taj tim bi verovatno bio najkvalitetniji tim, možda bi bili rame uz rame sa Brazilom, sa Argentinom, bez dileme. Međutim, opet ponavljam, i neke druge stvari su jako bitne da bi sve to išlo kako treba. I mi jesmo imali jako veliki kvalitet onih davnih 90-ih godina, ali čini mi se da nismo dovoljno ozbiljno i profesionalno shvatili pojedine utakmice. Oslanjali smo se više na kvalitet nego za neke druge stvari koje su
isto toliko jako bitno. Tako da, igrali smo u stvari i rešavali utakmice kad smo raspoloženi, kad sve ide kako treba, onda smo bili kadri da oduševimo čitav svet. I na tom. Kad malo zaškripi, onda je bilo ne znamo šta ćemo i tako dalje i tako. E, a ajde da se ne vraćamo na stare neuspehe. U krajnjem slučaju ima i toliko uspeha koji možemo da se ponosimo. Jedan od ovih o kojem razgovaramo jeste ključan, ali upravo to moram da te pitam. Malo pre si rekao moramo da spustimo euforiju. I mi najbolje, evo sad i na Novakovom primjeru, znamo koliko možemo da ga kao nacija podignemo, a onda spustimo kad razočara. Niko ne bi voleo da se tako nešto desi Pixiju i momcima. Volela bih dve stvari. Da li na euforiju misliš kada čujemo iz svačionice daj nam Brazil da se igramo i šta Morić ti je tu ako se čovjek tako preziva plavi čovjek iz hrvatske reprezentacije. Modrić. To je to. Da li misliš da će biti nezgodno ako se sretnemo sa Hrvatima? Evo ovako, ja sam uvijek bio pristalica da se dobar rezultat i uspjeh, a kvalifikacije kvalifikovati se na svjetsko prvenstvo kao prvi u grupi je jako veliki uspjeh za reprezentaciju Srbije i to stvarno treba maksimalno proslaviti, uživati u tome i to vidim da je jako dobro urađeno. To svi radi. To što ponekad u svačionici može se kaže nešto više, nešto manje, to je nekoj euforiji, to je u nekom slavlju, tu apsolutno ne treba nikome ništa da zamjeri. I nisam mislio upravo na to. Kad kažem smanjite euforiju, mislim na te neke, sada već čitam neke prognoze. Da, da. Najmanje očekujemo polufinale, zašto ne i finali, tako dalje, tako dalje. To. Treba biti ambiciozan, ali ne treba izgoreti u toj nekoj želji da se stvari nešto istorijski. Ova reprezentacija Srbije može da uradi stvarno nešto jako bitno na svetskom prvenstvu. Ukoliko zadrže ovaj ambijent, ovu atmosferu i ovaj pristup dresu reprezentacije, ukoliko zadrže sve to ovih narednih godinu dana, onda reprezentacija Srbije može da odigra jednu važnu ulogu. Sad, da li će to biti, ne znam, odlazak u četvrtfinale, polufinale, finale, ili će to biti možda sam, to je sad već pitanje mnogo, mnogo komplikovano za odgovoriti. Što se tiče Luke Modrića, on isto je sjajan momak, izuzetan igrač, već godinama igra u Real Madridu, jedan od najboljih igrača. Videli ste sami na koji način i kako brani boje svoje države i mislim da bi bilo jako interesantno da se reprezentacije Hrvatske i reprezentacije Srbije sretnu na svjetskom prvenstvu. To bi bilo jako interesantno. Jako bih mogao nekako da apelujem ili da utičem, a ne mogu, naravno, onda bih poželao da Hrvatska i Srbija budu u istoj grupi. Zašto ne? Da te pitam nešto, dakle je došao Modrić u Real Madrid? Iz Tottenhema. A, dobro, a iz kog hrvatskog kluba? Dinamo. A ja sam mislio da je došao iz Splita, pošto ima ta neka veza sa tobom i sa Splitom. Kažu, onda davno... U ovom slučaju nije, ali ima ta veza sa Splitom, da. Onda u tom nekom u tvom nastojenju da negde sebi krčiš fudbalski put, bila je tu neka velika želja i neko nastojenje i sa jedne i sa druge strane da zaigraš za splitski klub. Pa se onda to nije ostvarilo. Je li tako? Da, to su bili neki moji početci, davna 88. 89. godina, kad sam negdje kao neki klinac trebao da odem iz budućnosti. Bila je ta opcija Hajduka u pitanju, jer ja sam bio kao klinac Hajdukovac, jer ja sam za Hajduka, oni su imali sjajnu generaciju tih 80. godina. I puno ljudi u Crnoj Gori koji žive u Crnoj Gori su bili Hajdukovci. Međutim, moj otac je bio partizanovac i onda kad se desila sva ta priča gdje ću, kako ću i tako dalje, ja sam u stvari jednom nogom bio već u Hajduku iz Splita. Međutim, kasnije se nešto malo iskomplikovalo, promijenili smo mišljenje i završili u Partizan i mislim da mi je to jedna od najboljih, ako ne i najbolja, sportska odluka u životu, što sam otišao u Partizan i što sam iz Partizana nastavio dalje, jer sam u Partizanu stekao stvarno i iskustvo, fudbalsko iskustvo i nekako se edukovao i fudbalski i privatno i na kraju u stvari napravio neki put ka nekoj karijeri koja, ako sa distance, moglo bi se reći da je bila dosta uspješna. Nećeš da barataš ciframa, samo malo pre nisi hteo da kažeš koliko smo pobedili tu Mađarsku, koliko smo golova dali u TD, a nešto veliki broj, koliko je bilo? 12? Pa
Pa bilo je 7 i 5, da. 12. Vaterpolo utakmica. Vaterpolo utakmica je bila na ta dva meča. A sa druge strane, taj tvoj transfer se vodi kao jedan od najvećih transfera u to vreme u domaćoj futbolskoj ligi, ili tako? Da. Odlazak iz budućnosti u Partizan, da. Da, jedan od najvećih. Kasnije to već bilo prošlost, ali u tom trenutku, ja mislim, možda čak i najveći transfer u istoriji jugoslovenskog fudbala u tom trenutku. Jasno, jasno. Peđa, sad pričaš o tome kada je bio Split, prelazak iz budućnosti, koje su godine u pitanju. Nekima je to, pa i ne tako daleko, imamo ovde momka koji je proslavio 18. rođendan u bendu, nekima je to daleka istorija. Ja sve vreme, evo sada razgovaramo, znam i tvoju suprugu iz vremena dok je bila u Beogradu i sada kako izgleda i gledam tebe, da, Boškovu koleginicu. Molim te, reci mi, šta radite? Ali imate neku sliku koja je stari ljudi, vi se ništa ne menjate. Prije svega hvala vam na komplimentima. Ne znam, možda je u pitanju genetika, nemam pojma. Kako kod nje, tako i kod mene. Mada ona mnogo, mnogo bolje izgleda nego ja, što je normalno i potpuno prirodno. Ali eto, nekako se držimo, pazimo se, otkud znam, nemam pojma. Ja mislim da je genetika u pitanju. Da te pitam, kako u tom ženskom okruženju ti uspevaš da se snađeš? Pa snalazim se, dobro se snalazim. Dobro se snalazim, bez problema. Mislim, ja sam i kao fudbaler imao jedan period kad sam bio slobodan i onda sam u stvari neke stvari u životu i video i osjetio tako da sam sad potpuno u nekoj drugoj varijanti, potpuno miran, ne moram da se branim od nikoga. Jednostavno komuniciram i to je to, pozitivna energija, ništa više. E, to je jedna stvar koja je fantastična, to je da ste, evo, i kada analiziramo ljude, a pravimo sad tu paralelu jer je aktuelna i sveža, i ti Pixi, dva velika gospodina koji privatno vode svoje privatne živote onako kako bi trebalo da bude za primer, evo, na to vam svaka čast. Moram da te pitam kako je u Madridu. Hvala još jedan put na divnim komplimentima. Baš ste me onako pohvalili danas, onako osjećam se malo neprijatno, u stvari prijatno, ali malo čudno. Da ti kažem, i mi smo pohvaljeni tvojim pristankom da pričaš sa nama danas, tako da samo nam je drago. I još jednu stvar moram da ti kažem, ovo je prosto činjenično stanje i stalno govore da mediji daju loš primer. Treba uvek kada imamo dobar primer da ga izdvojimo i da ljudi koji nas gledaju, neki mladi, shvate, e, ljudi, ovako treba, ovo je put. Zato na ovaj način pričamo sa tobom, a nismo se dugo videli i čuli, pa evo, to je to. Hvala i apsolutno se slažem sa vama. Apsolutno pozitivne stvari i dobre stvari treba potencirati, a negativne i loše stvari malkice ublažiti, rekao bih. Ali dobro, da se vratimo na pitanje kako je u Madridu i šta se dešava. Madrid je fenomenalan, predivan grad, sa divnom klimom i sa predivnim ljudima koji apsolutno dobro i na pravi način u stvari prihvataju sve one koji dođu, da ne kažem strance. I grad je stvarno, se kvalitetno živi. Kvalitetno se žive u svakom segmentu. I što se tiče klime, i što se tiče grada veličine, i što se tiče kulture, i arhitekture, i gastronomije. Ne znam koliko poznajete Madrid, ali ako ne poznajete previše, ja vas koristim priliku da vas pozovem da dođete kad god hoćete i da se poznate sa izradivnim gradom. I ne možemo sutra, ali vidi, javno izgovorena reč ima svoju težinu, tako da očekuj deo ekipe. Moram samo ti kažem, kad si spomenuo gastronomiju, ovog trenutka kad si počela pričaš o tome, meni su se odmah prijeli onaj pohovani sir u vinskom medu, to tamo negde u Čueki je glavno jelo, pa onda posle toga i onaj krompir sa slepa se, jao, pusti to sam. Ja bi paelju i ćura se, i dosta od mene. Vidim da ste jedno i drugo proveli neko vrijeme ovdje u Španiji. Ja 8 meseci. Neko žive, neko turistički. Pretpostavljam da se javljaš iz Moralehe, tako da veliki pozdrav. Da, vidim. Znao, tu sam informacijom, sad ti kažem. I samo još jedno pitanje, ako nije van ovog cijelog frejma. Kako napreduje glumačka karijera, podmlatka? Pa to je negde sada, negde onako ostavljeno, rekao bih, sa strane, sad su neke druge stvari aktuelne. Kad je Luka u pitanju, kad su devojke u pitanju, one su na univerzitetima, svaka svoj univerzitet i moram da kažem da su sjajne. Onako kao roditelj, sad vam iskreno kažem, kao roditelj, što je najbitnije za sve nas koji smo roditelji,
I da na kraju, bez obzira na sve, možeš onako da kažeš da imaš stvarno dobru, vaspitanu, pravu decu, u stvari već prave ljude u njihovom slučaju. Da. Ja mislim da... To je to. Koliko god, mi bi sad mogli ovako da... Ali mislim da je ovo pravi način i pravi šlagvord za kraj našeg razgovora. Da stavimo tri tačke na ovaj razgovor. Da evo, načeli smo jedan fantastičan razgovor. Nadam se da će ovi momci davati povoda, a ti si sam za sebe uvek čovek sa kojim treba i voleli bi da razgovaramo. Dok ne dođemo kod tebe, zvaćemo te mi još nekoliko puta da se bar na ovaj način koji je sad za vreme COVID-a potpuno legitiman. Je li ima COVID-a u Španiji? Kakva je situacija sa time? 80%? Ima, naravno, ima i u Španiji, ima svugde. Situacija je mnogo, mnogo bolja nego što je bio slučaj u samom startu ove pandemije, jer znate i sami, dobili ste informacije da je Španija baš bila jedna onako kritična zona. Sada je to negde dovedeno do neke normale, međutim, ljudi su i dalje uplašeni, ljudi se i dalje paze. Dobra i pozitivna stvar u Španiji je što je veliki procenat stanovništva već vakcinisan, pa čak 2 do 3 puta, tako da se na tome se insistira više nego na bilo čemu drugom, ali morat ćemo da naviknemo da živimo sa ovim problemom i da vidimo da će jednog dana to da nestane. U svakom slučaju treba biti pažljiv i naravno, ukoliko mogu da apelujem, da se ljudi vakcinišu, što je jako, jako bitno. Da. Hvala ti za sve što si donao danas u našu emisiju. Bilo je zadovoljstvo razgovarati sa tobom. Da. Hvala. Hvala vama, debitovao sam i vidimo se sledeće put. Hvala puno.